Ovo je aktivnost koja traje više od 20 godina i mi smo želeli da je, prekidamo, poštujemo sva pravila i preporuke nadležnih organa, nismo okupljali narod masovno, ali smo želeli da obeležimo i da napravimo nekakvu vezu. Nadamo se da do godine će biti sve drugačije i da će ovde biti više, kao što je uvijek bilo, 500 ljudi. Tu smo nas nekolicina, čisto to obeležimo to i da napravimo tu vezu i da ostane, da se ne zaboravi, jer ljudi žele to, vole, pitaju, ali takve situacije, poštujemo sve propise i preporuke i eto ovako je sad ispalo skromno. Nadamo se da će do godine biti kako treba.